Vaša komšika se žali da ste je zatvorili vodu. Koja komšika? Komšika Slađan. Pa ja mislim da ništa nisam zatvorio vodu, ima cevi tu. Druga ta komšika Slađa, neka ide da vidi na Vasića sa suprugom. Jer ja sam dobio njihovu saglasnost. Čiju? Na Vasića, jer to se vodi njihov. Na koga? Na Vasića pokojnog. Miroljuba. Aha. Doktora, znaš li? E, ja sam dobio, jer to je njihovo. Slađa nema ništa. Oni što nešto mute, traje tu neko problemi, to je njihovo. Znači, ja sam dobio od njih saglasnost kod notara, sve to overeno, no ja sam pustio, evo, dve cevi sam stavio za vodu, ako nekada to se radi. Znači da ima protokol. Ali ona kaže da ste sagradili kuću jedan deo u njenom placu. A, to je on, ovaj je sagradio, ali ne u njen. Pa kako ja mogu u njen plac dole da sagradim? A ovo? Pa to je taj što je on je uzeo, znači, to je od temelj do ovaj temelj, to je na Vasića pokojnika. To si stoji gore, sve. Pa ne, ali ona kaže Zoran Manić. Pa kako ja mogu da zauzdem s ove strane, kada ja nemam veze sa s njom. I geodet je izlazio. I sve, ja se imam sve to legalno, sve to kako treba, legalizovao sam. A koja je kuća vaša? Ova tu. A ne, a ovo? Koja? Pa tu sa te strane. Ove bre, ovo je moja kuća. To je moja kuća, to je taj deo, ja sam sa ove strane, ja nisam s tamnje strane, sa desne. Pa ko je sad, on ili onaj drugi Zoran? Ja mislim možda najdole, jer oni su dole komšije. Oni su jedan do drugi tu, ja znam da su imali neki problem. A od koga ste vi dobili dozvolu za ovo? Pa ja sam... Mislim, ko je vlasnik? Pa nije, mi smo to kupili, to je bila jedna parcela, pa to mi smo posle to kupili, to geodet izlazio, rasparcelio. A gdje je ovaj drugi čovjek? Dobro, to on je kupio, on je taj umreo, što je tu, to je sad kupio jedan čovjek. Ali se vodi, znači, taj deo, onega njega Slađa isto, čujem, pre neku godinu tomu, ti si popao, uzela mu 300 evra. A jeste vi ovo asfaltirali? Pa, firma. A? Firma. A vi ste pratili ovo? Ne, to su se oni tu, kopali su, vodovod je kopao tu cevi, pa su onda posle dolazili. A ove cevi ko je postavio? Ja. Ako je za te cevi, ja sam to. Ako je za uzel nekoj od imovinu, to je taj Zoran dole. E pa ona pomenje cevi. E pa, tu ti. Tako da... I kaže Zoran Manić. Jeste, ja sam taj. Neka ona ide prvo lepo da se raspita gore i dokument neka donese. Dobro, vi ste postavili ove cevi da voda i dalje može da teče. Jeste. Evo, pogledaj. Evo tu pogledaj dole. Znači, to je iscelo sve. A ovaj kamen šta je tu? To su oni stavljali neke ograde tu. Milicija dolazila i oni ju pomenula. Ne daju mi prolaz. To je problem. Ne daju mi da prolaz, da prolazim ja tu. Sve ste se umešali. To razumeš li šta hoću da ti ja kažem? Da. To nije njeno. To je na Vasića pokojno. Vodi se odavde do gore skroz. I... Ona kaže da to njen deda. Ama ona kaže, ja mogu da kažem, moje je tamo. A kam ti imaš dokumena, ti imaš valjda za toliko se... I... Ja što kažem, razumeš, znaš se. Ima dve vodenice. Pored ove desne ima i leva. Da? Leva je bila od pokojne Vasića. A gde ima druga vodenica? A odmah dole, odmah znači, pod jedan krov. S jedne strane je Vasićeva, s druge Slađina. Gde je na Vasiće kuća, ova nova što je, na Vasiće kuća. Tu ima, od njene ima tu isto vodenica što je na Vasićeva, na dedu pokojnog bila. Ona je sa dva kamena. I on je teo čovjek to da sredi, da nije poginuo, mi smo pričali mnogo sa snijeg. On je, međutim, desilo se što se desilo. Ona je radila dok je radila, to posle gore kiša zatvori, ona neće da čisti. Međutim, kad smo sali, što ti kažem, ja sam dobio, išao sam sve i dobio sam, znači,
Video sam da se to vodi na Vasića pokojno. A ima li Vasić naslednike neke? Pa slušaj, žena, sin i ćerka. I oni su dali ljudi saglasnost, išli smo kod notara, overili smo s tim, znači da stavim ja cevi da ima protok voda, ako se nekada to pusti. Znači, da ja... znači vi ste to pravili više misleći na Vasića, a ne na Slađanu? Nema ona ništa, na nju se ništa ne vodi. U katastri ovo. Pa na dedu se vodi nekako. Nema, ona samo ima pravo da koriste vodu, a zemljište se ne vodi na njih.